Ne znam da će se i drugi složiti sa mnom, ali svi smo hteli da imamo karijeru kao Bijelo dugme. Manje se cenila i tada i ideja koliko se cenilo ko kako svira. Kao divlja horda koja ima svoje ideje, ali nema neki jasan plan kako da ih ostvari. Ko se bavi tim stvarima ne dobija uvek koliko misli da treba da dobije. Da su bili malo manje trezni, onda bi lakše podneli sve to. Bendovi koji su uspeli su bendovi koji su zaslužili da uspeju. Tada je Niš, čini mi se, imao 30 demo bendova, vrlo jaku scenu. I ja ne znam ni jednog tinejdžera iz tog perioda koji se nije zarazio tim virusom. Mi imamo sjajnu scenu ovde u Nišu, ali bukvalno u svakom žanru imamo jako dobre bendove. Niška scena postoji upravo tako i opstaje zato što se međusobno družimo i podržavamo i na isto mesto imamo probe. Da uprostim priču, ljudi ovde vole muziku.